Od uvijek si hteo da mi doniraš, ali nisi hteo javno. I želiš da mi pomogneš da nastavim saradnju sa sajtom. Ovo je prava prilika za to. Hellcase je sponsor ovog klipa. I klikom na link u opisu i promo kodom SPY pomažeš mi da nastavim saradnju sa ovim sajtom i to mi puno pomaže. Kartica, kripto, skinovi i razne vrste uplata su tu. Sajt je probably fair i sve samo sreća. Hellcase samo za punoletne. Srećno i hvala. Ljudi moji, u toku je giveaway. Ako ste ljubitelji zlatnih skinova, ovo je pravi skin za vas. Flip Knife Case Harden Field Tested Stat Track. A kako da dobiješ ovaj skin? Sve što treba da uradiš je da nađeš pinovan komentar i klikneš na link koji će te uputiti na ovu stranicu. A nakon toga trebaš samo da uplatiš $2 ili vam 200 dinara i da kupiš jednu holopack kutiju. Giveaway traje 7 dana, tako da vam želim svu sreću. Uživajte u videu i ne zaboravite promo kod SPY. Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Ljudi, danas sam se odlučio da otvaram malo bolju kutiju i malo jaču, jer realno fali mi nož, a ja tako dangubim bez veze, a i naravno vama da dam nešto na giveaway. Tako da ljudi, trenutno je aktivan event za Dan zaljubljenih, možete provjeriti skinove u ovim kutijama, a mi ćemo se danas zabaviti sa kutijom koja se zove The Shiny Case i nalazi se ovde. Možete primetiti, ako budete želeli da otvarate, ako se odlučite na to, naravno idite preko promo koda SPY ili putem linka u deskripciji, tako da hvala vam puno. Ona ljudi košta 238 eura, poprilično je skupa, ali mi ćemo se potruditi da na kraju izađemo sa nekim profitom. Imamo $1054, zanimljiva je kutija, ima raznih noževa, zato me je i zainteresovala, kao što možete i sami da vidite, tako da nećemo više da gubimo vreme, prvo otvaranje sad. Nadam se da ću ovog puta imati više sreće, jer prošli put, Bobby Marble Fate može preći. Iskreno, u minusu smo i ne zanima nas ovaj nož, jer realno ne sviđa mi se, u ozbiljnom smo minusu, tako da, ajde sad, daj neki dobar nož. Huntsman Knife Fade. A Fređi, zašto si zapeo za Case Harden? Ali, ovog puta malo bolje. I dalje smo u minusu, ali ne toliko velikom kao prvi put. Ako mi bude do kraja davao samo God Knife-ove, Marble Fade, okej. Ovo možda bude profit. Ako je Factory New, 204. Ajde, ostavit ćemo ovaj. Factory New je, mislim, opet je navaja, ali opet, šta znam, nećemo još da ga diramo, vidjet ćemo još šta ćemo da radimo. Bam! Daj neki dobar, molim te. Opet zamislite da je dao Karambit Marble Fade. Zašto konstantno daje God Knife Case Harden? Šta nije u redu? Još Battle Scarred. Isuse majko. Boga mi, koliko ja vidim, neće ovo dobro proći. Stani, Fade. A daj mi Fade, koliko može da košta to? Ako je ovo 181 euro, koliko može da košta? Koliko može da... Factory New 255, Minimal Wear 385, ne znam zašto, ali dobro. Prodat ćemo i ovaj Case Harden zato što nam bukvalno ne treba. Iskreno, baš je ružan skin, a za sad nismo dobili neki profit, tako da se plašim, ali ovog puta možda. A daj nešto dobro, ajde sad, pljusni. Okej. Flip Knife Case Harden, ovo je jako dobar float, koliko mi se čini, ovo je zlatan float. $288. Prvi profit. Field Tested Stat Track, ali čini mi se da je ovo zlatni onaj pattern. Zapravo lep skinčić, ali ne znam moj inventory, tako da ćemo ostaviti i ovaj skin. Ko voli zlatni možda ode na neki giveaway. Dobro je, za sad jedan profit, ali smo u ogromnom minusu, ali ako da nekom ožekanju, ne da mi daješ ovo, joj majko. Zašto daje ove buđavce, ali... Dao je šansu da otvaramo još, okej? Daj se neki Karambit, bre, daj mi nešto normalno čoveče. Fade! Stiletto Fade! Ćao, za malo. 204, ako prodamo,
Očekujem sad da će da pecne takav neki profit. Shadow Daggeri, Marble Fade, daj minimal wear, $380. 180, i ako prodamo, nećemo moći ništa. Tako da ćemo odraditi ovdje upgrade neki puta 2, čisto da možemo da uzmemo neke pare. Levo, nebitno je šta dobijemo, samo da upgrade, da možemo da nastavimo. Zašto nemam toliko sreće u kocki ovih dana, ljudi? Šta se dešava? Šta se ovo dešava? Ajde ovako, možda sad? Molim te, moja srećna leva strana, molim te. Dobro je! Možda ipak imamo sreće, možda je ovo neki znak na kraju. Prodat ćemo ovaj nož, jer realno ne treba nam. $430 i nadam se da će sada pljusne neki nož brutalan koji ću moći da iskoristim. Ajde ovako, bam! Opet God Knife Case Harden, moguće. Zašto mi daje God Knife i zašto daje samo Case Harden? Minus, i dalje minus. Daj neki karambit ili neki fade, samo da nije na vaja. Isuse Bože, jel moguće? Ovo se stalno vrti u krug. Daj mi Talon Knife Factory New, opet Case Harden. Jel ova kutija rigovana za Case Harden? Majko moja, šta je ovo? Ja mislim da ovo neće izaći dobro na kraju. Bayonet Fade, stani! Tako je bre! Tako je! Ma tako je bre! Znači, to bre! Joj, probudit ću sve ukućane, napokon! I dalje smo u minusu, a smo dobili Bayonet Fade. Tako je bre! Ide, iščupaj me bre na kraju. U principu, na nuli smo, ako ne računamo i ovaj skin, ok? 700, u plusu smo ako bi računali ovaj skin iz prošlog klipa, ali to ćemo dati na giveaway, verovatno. Hoću ovu M-ku da vam dam na giveaway. Ja šta da radim s ovim nožem? Ajde da probamo da ga upgradeamo. Ovu M-ku da prodam i da vam dam još neke iteme uz ovaj nož. Ja mislim da je to fair, realno. I na kraju krajeva imaće giveaway više dobitnika, ok? Kako mi, ovaj Factory New Star Trek Bayonet Fade, presrećan sam, bukvalno. Mislio sam da će biti pakleno, ali ovako, ajde vidimo ovako šta ima ovdje od skinova. Ok, Amorus CS2, ajde da probamo, ne može bude toliko loše. Znam si ti da dobijemo neki nož? Containment pričavaj pe! Jo, Decimator Factory New Star Trek, molim te! Total Scarlet, joj majko, ajde ostaćemo za upgrade. Boga mi, dobra kutija, možda sam trebao ovo ipak da otvaram. Waters of Neftis, ja mislim da je ovo skup skin, zar ne? Zašto je ovo iz kolekcije? Aj, da mi, Velvorn. Ne treba mi ovo, prodat ću i otvorit ću još jednom. Ajde, daj! Šta je sa Tech 9 Decimatorom? Minimal Bear. Ajde pravimo ovaj Scarlet Wings i ovdje je bila najjača fora da nam da neki nož. Iskreno upišto bi se od smeha, ali to se neće dogoditi, jel? A daj Famas Commemoration. Hoće da mi da 5000 kortiseru. Ništa, ajde ovako, s obzirom da je ovo zlatan skin i da ide na giveaway, pokušat ćemo neki zlatni skin. Ajde Commemoration da probamo. Koliko posto šanse? 36% šanse. Kad bi me poslužila moja srećna leva strana opet. Hoćeš li? A zašto nećeš? Dobro, probat ćemo možda sa 7 eura. 26%. Ajde sad desnu stranu, ispoštuj me, na maks mi ispoštuj sad.
Sad ćeš da proletiš brzo, jel? Šta mogu da vam dam za ovaj nož? 52% šanse. Ajde sad. Sad ako promaši, onda ovo stvarno nema smisla, iskreno. Brate, je li moguće da sam najnesrećniji lik u ovim upgrade-ovima? Je li ovo realno? Možda ove rukavice, zato što se slaže uz ovo zlatno. Ako da, bit će super. I to vam dajem na giveaway. Ajde ispoštuj moj community, molim te, nemoj sad da me rušiš. Boga mi ljudi, nažalost, ovog puta za vas samo ovaj nož. Nažalost ljudi, ovog puta za vas samo zlatni nož. Da mi je Bayonet Fade, ostavit ćemo ga ovdje, vidjet ćemo šta ćemo s njim, a vi pogledajte na početku videa kako da učestvujete u giveawayu, bit će sljedeći mjesec još jedan giveaway, nemojte ništa da me brinete, a vama ako se svidio video pecite like, imate u opisu klipa link, iskoristite moj promo kod tako mi pomožete da nastavim saradnju sa ovim sajtom. To je bilo to ljudi za ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!